Sastanak glavnih pregovarača Beograda i Prištine biće održan u utorak u Briselu. Jedna od tema biće odluka Centralne banke Kosova da zabrani upotrebu dinara. Za to vreme od evropskih i svetskih zvaničnika stigle su brojne poruke, postavljaju se table sa nazivima mesta na albanskom na severu Kosova, a potom bivaju i šarane, a idu i izbori. Da li sve to znači da je kosovski čvor postao još zamršeniji ili smo bliži njegovom raspetljavanju? O tome razgovaramo sa Dragišom Mijačićem, direktorom Instituta za teritorijalni ekonomski razvoj i koordinatorom Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji za poglavlje 35, kao i politikologom Ognjenom Gogićem koji nam se uključuje sa Kosova i Metohije. Dobro jutro, dobrodošli u Pokreni se. Gospodine Mijačiću, ja bih voleo da počnem sa vama. Dakle, Vučić sa Lajčakom, Eskobar sa Kurtijem, pričao i dalje važećoj zabrani dinara, o ovim tablama koje su postavljene potom i išarane. Mnogo je tema ovih dana koji se tiču pitanja Kosova. Šta je za vas od ovoga glavna vest? Mislim da je glavna vest vraćanje zemljišta manastiru Visoki Dečani, to jest njegov upis u katastarske knjige. Na to smo čekali jako dugo godina. Ja bih podsjetio, to pitanje je toliko bilo veliko da se više puta predsjednik Biden oglašavao po tom pitanju, tražeći od kosovskih vlasti da upišu to zemljište. To se nije desilo do prethodne nedelje, tako da je to zaista jedna dobra i glavna vest, a svakako u moru ovih nepovoljnih i prosto vesti koje se negde prilivaju jedna nakon druge. Kao što ste vi sami rekli, u sljedeće nedelje utorak je planiran susret glavnih pregovarača Petra Petkovića i Besnika Bislimija. Negde se očekuje da će biti glavna tema dinar, to je upotreba dinara na Kosovu. Mi znamo da kosovska strana je donala prvo jednu regulativu, Centralna banka Kosova, a kasnije ona tvrdi da je to njeno unutrašnje pitanje i da ne želi da razgovara po pitanju dinara. Mi smo već imali jedan sastanak između Petkovića i tehničkog tima Centralne banke Kosova u Briselu, koji nije dao rezultata. Prosto se očekuje na političkom nivou da se reši to pitanje. I otuda posjeta Eskobara Kosovu, pre svega da bi se izvršio dodatni pritisak, da bi Bislimi uopšte i dođe u utorak na taj sastanak, a svakako i koordinacioni sastanak juče Lajčaka sa predsjednikom Republike. Dobro, analizirat ćemo još pojedine detalje svega ovo što ste iznijeli i u nastavku. Voleo bih da odemo i do Ognjena. Ognjene, za to vreme evo, imamo ovu situaciju sa podizanjem novca, sa plaćanjem. Kako to funkcioniše prvenstveno na severu Kosova? Čujemo i za postavljanje tih montažnih ekspozitura kod administrativnih prelaza. Kako na kraju krajeva građani na sve to reaguju? Kako doživljavaju cijelu ovu situaciju? Tu dolazi do izražaja jedna odlika Srba na Kosovu i Metohiji, to je da se snalaze. Dakle, ovo nije prva situacija, niti poslednja, u kojoj su oni zapravo prinuđeni da traže neka alternativna rješenja, da sami traže neki način da olakšaju sebi situaciju, a ni poslednja, kao što sam rekao. Tako da su oni negde nekako naviknuti, ako mogu da govorim u njihovo ime, da uvek imaju neke nove prepreke, nove izazove, a da onda zapravo traže način da to prebrode. I tu je više nekih tehnika koji su sami primenili. Sad da će do neke mere da olakša podizanje dinara to što postoje ti punktovi kod administrativnih prelaza, znači ne mora se ići do samih većih centara po centralnoj Srbiji, ali mimo toga ljudi se organizuju pa, ne znam, odlaze do nekih ekspozitura poštanske dionice po centralnoj Srbiji, pa onda jedna osoba uzme karticu pa ponese za druge, više karticu u isto vreme, pa podigne za više drugih lica, pa onda neke osobe imaju recimo mogućnost da podignu i dalje imaju računa o otvorenoj komercijalnoj balanci, pa podižu na primjer novac na ekspoziturama NLB banke na Kosovu bez neke veće provizije. Rade se trenutno i vize i master kartice za poštansku dionicu koje im opet omogućavaju da imaju manje troškove provizije i konverzije prilikom podizanja dinara. Tako da upravo dolazi do izražaja to da se ljudi sami nekako organizuju. Problem je za institucije, koliko čuvam, dakle, govorimo o školama, bolnicama, dakle, obrazovnim i zdravstvenim ustanovama. Oni imaju problem i sa plaćanjem dobavljača za nabavke koje su vršili, ali generalno kako vidim nepoverenje postoji prema njima od strane dobavljača ovde na Kosovu za neke usluge i neku robu koju su naručili i zato što nisu sigurni da li će moći da budu isplaćeni. Tako to nekako lančano se jedna stvar preliva na drugu. Tako isto recimo problem nastane i sa ugostiteljskim objektima i sa trgovinskim objektima u svim sredinama po Kosovu koji generalno beleže pad prometa. Budući da ljudi kada recimo odu do centralne Srbije da podignu novac, u isto vreme obave neku kupovinu recimo tamo i onda samim tim manje troše na samom Kosovu, odnosno u tim radnjama u srpskim sredinama. Tako da to se odražava i na ekonomsku aktivnost u srpskim oblastima na Kosovu. Tako da situacija jeste delikatna, jeste teška, ali nekako kod ljudi postoji taj, ako mogu da primetim, taj optimizam, odnosno odsustvo gubitka vere da će se stvari rešiti, zato što oni na kraju računaju na sami sebe. Odnosno računaju na to da će sami da nađu neki način, jer oni su imali veće izazove ovde u životu na Kosovu, pa su ostali na svojim ognjištima i onda računaju samim tim da mogu da i u ovu situaciju nekako prebrode. Da, evo, optimista je bio, gospodine Mijačiću, čini se i specijalni zaslanik SAD za Zapadni Balkan, Gabriel Eskobar, ili je bar tako zvučao kad je rekao da je razočaran, što nije uspeo da ubedi kosovskog premijera Albina Kurtija da se povuče ova odluka o zabrani dinara. Vi ste pomenuli Visoke Dečane kao svojevrsni ustupak koji je kosovska strana u tom smislu učinila spram onoga što se od nje traži. Jel očekujete da sada u utorak u Briselu dođe do nekog pomaka ili ova situacija koju imamo sa dinarom nekako u tom smislu uslovno rečeno zakucana? Pa vidite, mislim da postoji jasan međunarodni pritisak na kosovske organe da dođe do nekog popuštanja vezano za upotrebu dinara ili ono, ako smo slušali pažljivo izjavu Eskobara, ovdje sad možda se traži modalitet i transfer eura, gdje se negdje možda pregovara da će srpska strana poslati eure za funkcionisanje institucija i za plaćanja koje ima prema svojim potražiocima na Kosovu. Tako da verujem da pregovori idu različitim pravcima. Negdje rješenje se nalazi u formiranju zajednice srpskih opština koja bi trebala da preuzme sve te obaveze što se tiče institucija. Što se tiče građana, to čujemo zaista od strane međunarodnih predstavnika jednu jasnu osudu ukidanja mogućnosti građanima da dođu do svog novca. Oto da kažem, međunarodni pritisak je jak. Vidjet ćemo kako će prištinska strana reagovati na sve te odredbe. To će najbolje se vidjeti u utorak, da li će pokazati jednu dozu fleksibilnosti ili ne. Ranije nisu zaista pokazivali fleksibilnost po ovakvim pitanjima. Ne vidim neki veliki razlog da će se to desiti i sad, ali opet ostaje neka nada da može nešto da se promeni u utorak, vidjet ćemo. Možda bi moglo da se kaže da je srpska strana bila fleksibilna za neke stvari. S druge strane, pomenuli ste ove Visoke Dečane. Jel sve to ipak naznaka da se stvari negde, da se negde ubrzavaju, da ipak idemo ka nekoj vrsti razrešenja čitave situacije? Pa ne, zaista ne. Ovdje mislim da je jedna i druga strana kalkulišu vezano za evropske i pre svega američke izbore. Postavlja se jedno pitanje, otuda i međunarodni pritisak, da li će bilo Priština, bilo Beograd biti konstruktivni pre američkih izbora ili će ostaviti ova rješenja nakon. Ono što je najveći problem, kako sačuvati mir i stabilnost na tim prostorima i kako sačuvati kosovske Srbe da se ne iseljavaju nekim masovnim brojkama u ovom međuperiodu. Ali svakako ne može se očekivati neki veliki pomaci pre, opet kažem, evropskih izbora koji su zakazani za jun i američkih izbora koji su zakazani za novembar. Ovdje moramo i napomenuti da Evropska komisija otprilike vrlo brzo će završiti svoj rad, ući u jedan tehnički mandat, Lajčak će ući u jedan tehnički mandat i onda ćemo imati snagu emisara zemalja Kvinte, pre svega Nemačke, Francuske, Amerike, koji će negde nositi tu težinu Lajčakovih pregovora, kao što je to možda bio do sad slučaj sa Evropskom komisijom. Negde vidimo da se stvari tu ubrzavaju, vidjet ćemo više poseta emisara, opet kažem, Nemačke, Francuske i Italije na ovom prostoru, ali da li će to rezultirati nekim konkretnim akcijama, to zaista prilično sam skeptičan po tom pitanju. Ognjene, još jedna stvar je ovih dana bila vrlo u fokusu, table. Prvo su sklonjene one table na kojima su stajali ćirilični nazivi mesta sa latiničnim, dakle ispisani na srpskom. Onda sa druge strane postavljene su table sa nazivima na albanskom, pa su ti nazivi prešarani. Kako se na to reagovalo? na Kosovu i Metohiji i da li to građani negdje doživljavaju? Često se govori ono države Srbije, tu ima sve manje. Doživljavali se ovo na taj način? Tako gledam stvar, ali u celosti sve ove druga pitanja koja su otvorena, zaista dovoljno do tog osjeća koje zaista čujemo ljudi da su pušteni iz vodu. Evo, citiram bukvalno reči koje čujemo ovde, dakle da je generalno prepušteno sve i da sada Priština može da nameće svoju volju kako god želi i da tu više nema nekog otpora od Beograda, pre svega, vezano za te mere. Ali bukvalno se tako doživljava to, kao da su to zapravo neke stvari koje su već neko prepuštene Prištini, da ona to sad može kako hoće da njima raspolože i da jednostavno nameće svoju volju i svoje shvatanje kako treba da izgledaju, pa i na kraju table. Ovo konkretno jeste, ja bih rekao, provokacija, ovo sa uklanjanjem tabla, iz više razloga, zato što mislim da prvo, Kosovo ne poštuje, ponovno pokazuje da ne poštuje sopstveni pravni poredak, dakle, sopstveno zakonodavstvo. Dakle, nije sporno što postoje dvojezične table i što se ti nazivi toponimski ističu na albanskom. To nije naravno sporno i to trebalo da bude naravno i ranije postavljeno i na severu Kosova, kao što je i širom Kosova, ali prvo je problem to što se ne poštuje pravilo da se zapravo ističu nazivi u redosledu u zavisnosti toga koja je zajednica jezička brojnija u nekoj oblasti. Dakle, trebalo bi da bude prvo naziv na srpskom, pa onda na albanskom, ali i to samo po sebi, hajde da kažemo da možda više tehnička stvar, ali bile su izjave da da je reč o, kako je rečeno, da se kidaju u ćirilične table. I sad Kosovo prema svom ustavu i zakonima zapravo ima službenu dvojezičnost. I prema toj dvojezičnosti su zapravo i obe jezika na Kosovo, i srpski i albanski, ali njihova pisma ravnopravni. Znači da je ćirilica zapravo u ravnopravnoj upotrebi sa latinicom i da o tome da li se koristi ćirilica ili latinica u nekom datom momentu ne odlučuju institucije, ne odlučuju građani koji koriste taj jezik. Dakle, da li žele da im bude neki natpis na ćirilici i latinici. A ovde je postala poruka od nekih zvaničnih kosovskih institucija da zapravo će se ukloniti ćirilične table. I ja mislim da je to jedna provokacija, zapravo da je to nešto je htelo sa time isprovocirati reakcije Srba, pre svega na severu, da oni sada reaguju na neki burni način i već su sledile neke stvari poput tog precrtavanja ovih tabli, kao što vidimo, evo sada je na snimku. Tako da mislim da to jeste nešto što podiže ponovo tenzije i onda vi imate situaciju da opet toplo hladno. Dakle, s jedne strane imate to da se napravi neki ustupak, recimo, kao što je to vraćanje zemljišta manastiru Dečani, ali onda vrlo brzo usledi neki novi potez, jednostrani, provokativan, koji zapravo onda šalje poruku da to nije odraz namere Prištine da zaista normalizuje odnose sa Srbima na Kosovu. Tako da to ponovo pokazuje kako zapravo mi uvek imamo više od tema otvorenih. Dakle, s jedne strane se nešto i možda i pozitivno desi posle dužeg vremena, ali to vrlo brzo usledi neki događaj koji može deluje simbolično, može deluje i nepretjerano značajno, ali jeste dovoljan da isprovocira revolt i da Srbija na Kosovu pokaže da im Priština neće garantovati ostvarivanje njenih prava koje oni imaju prema Ustavu i zakonima Kosova. Dakle, prema onom prava koje njima sama Priština nekako dala i garantovala, neće nužno biti zaštićeni i ostvareni u praksi. To je poruka. Gospodin Mijačiću, evo, priča se o mogućnosti prijema Kosova u Savet Evrope. Čujemo da će sednica, ali tako, možda biti 27. marta i tu se eksplicitno navodi da Kosovo mora da formira zajednicu srpskih opština. Pričalo se, dakle, jedan od zahtjeva bili su i Veliki Dečani, što je praktično jedino ispunjeno. Pominje se i pitanje eksproprijacije zemljišta u opštinama sa većinskim srpskim stanovništvom. Šta ta eksproprijacija podrazumeva i koliko smo daleko u ovom momentu od formiranja zajednice srpskih opština, naročito u momentu kad Eskobar ponovo vraća na sto pitanje i Banjske, pominjanje Radojičića koji se sreće sa Markom Đurićem. Onako jedna zamršena situacija. Pa, znate kako, to je sad jako puno pitanja. Naravno, evo i ovo pitanje tabli. To je identitetsko pitanje pre svega, ali eto da kažemo i postoji jedna pozitivna strana svega toga da je skrenulo pažnju na pitanje jezika, upotrebe jezika i da negde otvorilo prostor za jednu političku borbu vezano za upotrebu jezika na Kosovu, kao što je Ognjen već i napomenuo. Srpski i albanski jezik su ravnopravni, cirilično i latinično pismo su ravnopravni, tako da, eto, da kažemo da nešto i pozitivno može da se izrodi iz ovih tabli. Što se tiče Saveta Evrope, pa ja bih podsjetio na izjavu ministra spoljnih poslova Srbije, ranije gospodina Ivice Dačića, da je jako teško za Srbiju da odbrani pitanje članstva Kosova u Savetu Evrope. Negde sa jedne strane jedna određena grupa zemalja koja zagovara snažno članstvo Kosova u Savetu Evrope smatra da Kosovo treba da uđe bezuslovno ili makar sa uslovom uknjiženja zemljišta manastiru Visoki Dečani. Sa druge strane, izvestilac Parlamentarne skupštine Saveta Evrope Dora Bakoyannis je rekla da postoje tri uslova. Jedan uslov je zemljište, drugi uslov je zajednica srpskih opština i treći uslov je eksproprijacija. Sada ovih dana vidimo da postoji i vanredna sednica Parlamentarne skupštine kako bi Kosovo dobilo članstvo negde u maju kada bude zasjedao Savet ministara. Ubrzavaju se stvari. Postavlja se pitanje da li je dovoljno ovo vezano za da li je dovoljno uslov što je uknjiženo zemljište ili će se tražiti i dodatni uslovi. Kada je u pitanju zajednica srpskih opština, ja sam prilično siguran da ona neće biti formirana kako do sednice Parlamentarne skupštine koja je krajem marta, kao što ste najavili, tako i do Saveta ministara, tako da, ali mislim da će se uzeti u obzir referendumi koji se organizuju na severu Kosova, koji će otvoriti vrata smeni gradonačelnika, tako da mislim da će se negde jedno sa drugim kompenzovati u tim međunarodnim krugovima, a kada je u pitanju eksproprijacija imamo već neke prve sudske presude i verujem da će se ići ka tome. Što znači da zemlje koje zagovaraju članstvo Kosova u Savetu Evrope, oni će izneti ove pozitivne primere, referendum, Visoki Dečani i sudske presude vezano za eksproprijaciju, a kada je u pitanju zemlje koje se protive članstvu Kosova, oni će tražiti zajednicu srpskih opština, tražiće, čak ima jedna određena grupa zemalja koja traži da Kosovo bude fleksibilnije po pitanju dinara, to ćemo vidjeti i od izjava gospodina Bislimi u utorak. To formalno nije uslov, ali se u međuvremenu stvorio kao jedan uslov koje mogu zemlje članice Saveta Evrope, to je Savet ministara tih zemalja, oni mogu postaviti kao naknadni uslov. Vidjet ćemo. Svakako, ako Kosovo postane članica Saveta Evrope, to će biti najbrže članstvo. Obično to članstvo, procedura za članstvo traje 2 i više godine, nekad i 6-7 godina. Ovdje bi bio to u roku od godinu dana. Tako da, mnogo toga je u ovom trenutku u igri. Velika su lobiranje jedne i druge strane, pre svega onih koji zagovaraju članstvo Kosova u Savetu Evrope. Tako da, verujem da je ishod tu prilično jasan, ali postavlja se pitanje šta će Kosovo dati sve za to članstvo. I Ognjene, još kratko za kraj, moramo uskoro da završavamo. Vaša očekivanja od onoga što će biti utorak i posle utorka. I voleo bih samo kratko da dotaknemo temu i predstojećih izbora na severu Kosova. Šta tu očekujemo? Ima li srpska lista na kraju krajeva alternativu ili će biti nekih novih lica na tim izborima? Dakle, mi čak ne znamo da li će biti izbora na severu Kosova, zato što ono što je izvjesno da će se održati, to je vrlo verovatno, održat će se glasanje za smenu gradonačelnika. To je formalno pravni izraz koji označava taj proces koji nas očekuje, to je to glasanje za nepoverenje gradonačelnika i to je zakazano za 21. april, ali ja mislim da nije izvesno da će se taj cilj ostvariti, odnosno da će gradonačelnici biti razrešeni tada, jer mislim da je prag veoma visoko postavljen, dakle potrebno je da 50% i više upisanih birača glasa za smenu gradonačelnika da bi oni bili razrešeni. I mislim da je to nešto se neće tako lako postići iz mnogo razloga. Prvi jeste taj što je birački spisak neažuran i on sadrži mnogo veći broj upisanih birača nego što realno i zapravo i živi na severu Kosova. Tako da je pitanje da li ćemo, to je bio prvi korak, i pitanje da li ćemo se drugog koraka, a to je bili novi izbori vanredni za te lokalne gradonačelnike koji bi trebalo postati posle ovog glasanja u aprilu da raspiše predsjednica Osmani. Tako da, eto, to ćemo ostaviti za neku drugu priliku i da razmatramo o tome da li će, recimo, i Srpska lista imati protiv kandidata. Rekao bih da su se ovde umeđuvremenu obrazovale neke i ojačale neke opozicione grupacije. Kada je reč o vašem prvom pitanju, a to je to što očekujem, ja iskreno ne očekujem brzi pomak kada je reč o dogovoru po pitanju dinara. Dakle, mislim da ipak, kad govorimo o izborima, treba imati pre svega u vidu da su izbori na Kosovu na vidiku. Dakle, parlamentarni izbori se održavaju najkasnije početkom sljedeće godine, dakle za manje od godinu dana. I ja zaista ne očekujem da bi premijer Kosova Albin Kurti mogao da pravi neke mnogo velike ustupke do tada. Dakle, ovdje imamo više tema koje su istovremeno otvorene i više zahteva koji su pred Kosovo postavljeni. Dakle, evo, ovo sad za Visoke Dečane, onda zajednica srpskih opština, dinar. Nije realno očekivati da će on po svakom pitanju u isto vreme, u isto periodu da pokaže fleksibilnost i spremnost da pravi kompromise. Jer to bi na kraju krajeva njega koštalo politički. To već opozicija ovde koristi kao da ukaže njegovu nedoslednost. Tako da ja zaista ne očekujem da će se po pitanju dinara naći u nekom skorijem periodu rešenja. Mislim čak ni da taj Savet Evrope nije dovoljan mamac ili podstaj za tako nešto. Tako da zapravo ono što preostaje srpskoj strani to jeste da tražite neke strategije za snalaženje i za premošćavanje ove situacije kako bi se pre svega olakšalo srpskom stanovništvu i drugim građanima koji imaju priliv sredstava iz Srbije da imaju svoja sredstva za život dok se zapravo ne nađe neko rešenje na nekom više političkom nivou. Ognjene, mnogo hvala na uključenju. Gospodine Mijačiću, hvala što ste bili u studiju danas kod nas. Hvala obojici što ste bili među nama. Šta ćete, stvar navike.